vredna, pre svega značajna donacija za naš klub i za fudbalski klub Radnički, od momka koji pre nekih 20 godina branio boje Radničkog, koji danas živi i radi u Londonu, koji je preko svojih sportskih prijatelja, kao što ste rekli, Mine Pečića, čuvenog, evo danas prisustvujemo u uručenju te donacije i ja zaista u ime ove dece i za mene koji vredno treniraju, u ime uprave kluba, se zahvaljujem Vladimiru Petkoviću na ovoj vrednoj, a opet kažem pre svega značajno i donaci za naš klub. U to ime mi u skladu sa našim mogućnostima poklonit ćemo Vladimiru jedan dres fudbalskog kluba Radnički, aktualan dres u kojem igraju seniori, evo možemo da vidimo danas i sve selekcije Radničkog, da se seće i da zna da uvek u ovom gradu i ovom klubu ima prijatelj. Za nas je stvarno, kao što ste rekli, i budućnost Radničkog i mi se svim silama trudimo da toj djeci obezbedimo stvarno maksimalne uslove za rad. Evo možete da vidite pre nekog na početku ovog dela sezoni, na početku priprema, sve mlađe selekcije dobile su iste dresove, istu opremu kao prvi tim, da im to bude jedan like motiv, da nastave da se bave ovim, da imaju što više volje, da se bave futbolom i da treniraju za fudbalski klub Radnički. Uz to su dobili sve neophodne rekvizite, dobili su lopte, sve ono što im je potrebno za nesmetan rad.